Idemo vozom sad na sever. U tržnom centru Nord jurim kopačke za sina mog druga. Skupe je kao vatra u gradu. Idu do 300 evra nešto. Jao. Evo Intersport. Možda ovde imaju popuste, ovo je van Beča. Došao sam sa Schnellbahnom. Schnellbahn ili Regionalbahn, to su ti brzi vozovi, povezuju ove delove međugradske linije. Sport, šue. Fusbal, sport, šue. Boga mi, 79,99 kao popust neki ovo ono. Obzirom da su Nike tamo 300 evra, ovo su isto Nike. Dobra je cena, ali, znate, što ne ide na kuglanje? Šta ima ona kugla, traje 20 godina. Hello. Ćao, još jedno. Hoću. E, drugarica iz Zatonja. Odakle si ti? Zatonja. Ja sam iz Veliko Gradište. Ma ja, hoću da ti pravim to. Napravi neku kafu, ajde, kako hoćeš. I ova drugarica iz Zatonja me častila doručak i kafu. Hvala puno. Hvala. Ja sam uvek pravim getrenke, a ona uvek pravi nešto da ću da pojedu. Divni ste. Taman sam mislio šta bi mogao da doručkujem kad ove naše zemljakinje iz ovog kafe bara, gde sam inače u susednoj radnji kupio našem drugu kopačke, dobijem nagradni doručak od zemljakinja i kafu, častile su me. Jedna je iz sela Zatonja pored Velikog Gradišta, a druga ne znam tačno. Talijanka je šefica restorana. Evo, ovi penzioneri su mi komšije. Gle, ima i crnog luka. Super. Ova baka ispred ima velike šanse kod mene. Samo da vidim kako izgleda od napred. Schnellbahnom S3, dođeš ovako u ovaj severni tržni centar u Beču, to je blizu Florisdorfa, 21. Bečki bicirk okrug, i evo, nađeš ovde na ovoj tabli radnje koje te interesuju i ima svega, cene su, šta znam, meni ovde sve skupo. Dobro me ovaj nije zgazio. Gle, tuš kabina. Ja, ovde možeš da se okupaš lepo. Uđeš ovde. Ne znam kako su ovo smislili. Gde stoje ovaj sapuni? Ovo, tamo te četkaju, vidiš. Nije loš uopšte. Ovo je S3, voz. Zoga Schnellbahn. Regionalni voz. On tu ide ovako okolo Beča, ono, Ovča, Borča, Zemun, Borča, Greda, mislim, dobro, možda i do Inđije. E, ja idem na Vin Mite. Ima i novine. Besplatno. I cica. Ovo je ono ko Ada Cigalija. A sad pravi Dunav. Pravi Dunav. Liebe Fahrgäste,
Bitte tragen Sie in allen öffentlichen Verkehrsmitteln einen Mund-Nasen-Schutz und halten Sie nach Möglichkeit. Moramo da nosimo maske kojima pokrivamo usta i nos, ova teta priča. Please wear a mask and nose protection in all public transport and keep a safe distance from other passengers if possible. Dobar voz ima internet, samo se okačiš, ima Wi-Fi. Ima šteker, evo ga ovdje. Možeš da puniš telefon. A ima i prater. Tu silazim. Ima prosjek kako hoćeš. Najviše Bugara i Rumuna.